Prema rečima gradonačelnika, vozila gradskog prevoza ne saobraćaju jednako tokom celog dana. Njihov rad zavisi od saobraćajnih gužvi, pa se stoga javila potreba za uvođenjem dinamičkog reda vožnje. Imaće početak kada polaze, imaće prolazno vreme kad dođu na okretnicu, ali neće imati vreme u kojem su dužni da budu na određenoj stanici, jer time ulazimo u manipulaciju gde dispečer njima dozvoljava da zatvore vrata, da voze i da time ne kupe putnike koje treba da pokupe, da bi kao ispunili red vožnje koji je apsolutno neostvariv. Šta znači to u praksi? Da ćemo imati veći broj vozila, da ćemo imati realniju situaciju u gradu, da će onog momenta kada vozilo dođe na okretnicu tačno znati koliko je pre toga ispred njega otišlo prethodno vozilo i koliko je iza njega ovo koje dolazi, jer sada imamo ove table, imamo GPS sistem i bit će realnija situacija u saobraćaju. Sa druge strane, nezadovoljni građani se svakodnevno žale na neredovne dolaske autobusa, ali i preterane gužve. Ranije smo tačno znali kada dolazi autobus na određena stajališta, sad to više ne znamo. Jednostavno se polasci ne pojave, mnogo gubimo vremena, velike gužve i to tek će biti rešenje ako nemamo ni orijentaciju kad imamo okvirno neki autobus da dođe na određeno stajalište. Kasnim na predavanje 40 minuta, nema autobusa 20 minuta već. Pa ako to neko sračunao da tako treba, onda treba. Šta bi rekla? Moramo da se priviknemo kako treba u ovoj zemlji da se ponašamo. Baš se čeka dugo i gužva je i užas. Četiri sindikata Gradskog saobraćajnog preduzeća Beograd izmenu gradske odluke ocenjuju kao pokušaj gradske vlasti da sakrije informacije o privatnim firmama angažovanih na određenim autobuskim linijama. Na taj način, kako kažu, vlasti žele da stvore utisak da su svi autobusi gradski, odnosno da je za sve zadužen GSP Beograd, iako su privatni prevoznici angažovani putem ugovora sa gradom i plaćeni iz gradskog budžeta.